toplo obučemo, hladno je napolju, ali prave informacije, reći će nam Renata. Pada sa sprata. Ali Renata, dobro jutro pre svega. Ja kažem da je lep, a šta ti kažeš? Zgodan, sveže oprana kosa, mirišljave osta, cijel studij miriši sarapa od tebe, šta će se desilo jutro? Zračiš sarapa, opčinjene smo s tobom. Ne znam kako će isprezentujemo u prognozu sada. Potrveneo je, on je potrveneo. Trump liči na mene, ali tako? Isti ste. Isti smo, naravno. Procvetao si od kada je on pobedio. Dobro jutro, poštovani gledalci. Od jutra je hladno u Srbiji, ponegde ima maglovito, posebno po kotlinama južne i zapadne Srbije. Ali ono što nas očekuje tokom dana jeste pretežno sunčano vreme u svim krajevima. Pritisak je iznad normale, dok će vetar duvati slabog intenziteta severni i severozapadni. Maksimalna temperatura će danas biti do 17 stepeni i upravo će Beograd i Kragujevac biti jedan od najtoplijih gradova u našoj zemlji. A u ovom ranom satu u našoj prestonici izmereno je 6 stepeni, u Novom Sadu je 1, u Nišu je minus 1, u Prištini je 4, najhladnije, naravno u Sjenici sa izmerenih minus 5 stepeni. Pogledat ćemo šta nas očekuje već od sutra kada je vreme u pitanju. Posle maglovitog jutra, posebno po kotlinama i dolinama reka, očekuje nas pretežno sunčano vreme sa temperaturom do 16 stepeni. Ono što nas očekuje od vikenda jeste promenjivo oblačno vreme. Biće dominantno sunce, ali će biti i dosta oblaka. Temperatura će biti u blagom padu, tako da već od ponedeljka možemo da očekujemo i slabu kišu, a na planinama iznad 1000 metara nadmorske visine očekuje se i povremen sneg. Tako da je to još jedan lep, prijetan novembarski vikend. Sada pobrdovaće što od ponedeljka kreće tvoje vreme, tvoja temperatura. A sada je na redu i vremenska prognoza. Tu je naša Renata. Renata, da li će i danas biti ono od minusa pa do plus 15-16? Dobro jutro, Aleksandra, tebi i dobro jutro našim dragim gledalcima. Tako je, jutro je mrazno, hladno, ponegde i maglovito, posebno po kotlinama i dolinama reka južne i zapadne Srbije. Ali svakako ono što nas očekuje tokom dana jeste pretežno sunčano i vedro vreme sa maksimalnim vrednostima do 17 stepeni. U ovom ranom satu u našoj prestonici izmerano je 6 stepeni, u Novom Sadu je 1, u Nišu je minus 1, u Prištini je 4, najhladnije trenutno, naravno u Sjenici, sa izmerenih minus 5 stepeni. Kada je vetar u pitanju, danas će duvati slabog intenziteta, severni i severo-istočni. Pogledat ćemo i prognozu za naredne dane. Ono što nas očekuje sutra posle mraznog i hladnog jutra jeste pretežno sunčano vreme sa maksimalnim vrednostima do 16 stepeni, dakle bit će vrlo slično vreme kao i danas. Ono što nas očekuje od vikenda jeste promenjivo oblačno vreme sa maksimalnim vrednostima oko 15 stepeni, ali temperatura će biti svakako u padu, dominirat će sunčani intervali, ali ono što možemo da očekujemo od ponedeljka jeste kratkotrajna kiša kao i povremen sneg na planinama iznad 1000 metara nadmorske visine. Toliko od mene u ovom satu, vidimo se u sledećem.